smo pričali o glumici koja je više od pola veka na filmskoj sceni i koja tumači jednu od uloga u debitantskom ostvarenju Sandre Mitrović, komedije Na tri sprata. Kakve su to komšije osuđene na zajednički prostor, saznajemo u prilogu koji sledi. Komedija Na tri sprata, prvi film mlade rediteljke Sandre Mitrović, doživeo je ovacije na svom predpremijernom prikazivanju u avgustu i to u okviru 57. filmskog festivala u Nišu. Projekcija za koju se tražila karta više potpuno je oduševila Nišlije, a za samo tri dana i beogradska publika će imati priliku da pogleda ovo filmsko ostvarenje, na kom su svi dugo radili. Da, jako dugo smo radili na njemu, moj kolega Noa Dodson i ja, oko 3 godine. I on je u tim fazama dok smo radili, menjao se i žanrovski, menjala se i struktura, menjali su se likovi, svašta nešto se dešavalo kako to obično i biva kad se tako dugo piše. Odabrana glumačka ekipa na prvo čitanje scenarija tačno je znala da se opredelila za pravu stvar. Mislim da bi bio dosta pretenciozan naziv da je to stvarno samo komedija, tako da sem komedije koja jeste neki koren našeg scenarija, ovaj film nudi i, da kažem, koketira i sa drugim žanrovima kao što su drama, čak i thriller. I mislim da je to nešto što je posebno i drugačije, da kažem, u našem filmu, što na neki prirodan i organski način menjamo i odlazimo iz žanra u žanr. Kad me pozvala, naravno da sam pročitao sam ga u dahu i odmah sam, naravno, pristao. Ovo ostalo je sve bilo uživanje i to veliko. Nakon nekoliko strana sam duboku pripadnost osetila toj prema priči. Zato što me u stvari suštinski privukla ta neka dobrota. Nekako umetnost treba da poboljša ljude, da ih podseti ako su nešto zaboravili, da ih nauči ako nisu imali prilike to da nauče, a ova priča meni je pomogla da se malo nečeg podsjetim, da se poboljšam, uz komične situacije, kako već dobri ljudi mogu da imaju komične situacije, uz neke melodramske, dramske. Mislim da ćemo nekako ovom pričom tu neku, nešto što je ljudska lepota, da će to malo tu da se zagrebe i da nekako vam omoguće da publici koja izađe iz bioskopa izađe i nasmejana i dirnuta i srećna i da će imati o čemu da sebe pitaju. Kakvi li smo, da li sam ovo prekjuče trebala ovakva? Ja sam se kroz snimanje, imam osjećaj da sam se štelovala. Štelovala sam dušu svoju na pravi put. To je za mene isto bio jedan izazov. Druga stvar je što sam zaista bio u jednom fantastičnom glumačkom društvu i to je za mene bila velika čast i zadovoljstvo. Takođe bih rekao da mislim da je ovaj film važan i da može da bude veoma lekovit, zato što mi sve više živimo u društvu koje ima odsustvo empatije, odnosno nemamo nekako odnos ka drugom čoveku i nemamo sluha za ljudsko biće koje je pored nas. Sve više idemo ka tome, tako se meni čini, a ovaj film zapravo i počinje iz te tačke da se čini da nema te empatije. Međutim, kako prolazi vreme i kako se dešavaju neke okolnosti i stvari u filmu, zapravo nas sve zbližava jedna pretnja i jedna neka vrsta potencijalne tragedije. I mislim da u tom smislu može da bude veoma lakovit za publiku, da nas podseti šta su neke prave vrednosti koje treba svakodnevno da primenjujemo u svom životu. Mene prvo privuklo u ovom
projektu upravo scene koje sam dobila za casting, da sam se ja tu već zaljubila, iako nisam znala u čemu se radi uopšte u filmu. I to samo snimanje je bilo jako zabavno i nekako nisam Sandri to nikada ni rekla, da sam osetila i u snimanju tog castinga da mi ta uloga pripada. Osećala sam se toliko nekako dobro. Komedija na tri sprata prati komične i često sulude avanture stanara jedne na izgled sasvim obične stambene zgrade. A evo kakvi su Sekini utisci nakon što je pogledala film. Stvarno mi nekako suze idu od koliko je to dramatično i koliko ta kataklizma, taj užas ima neku strašnu simboliku. Možda smo mi svi uznemireni zadnjih godina, a da ne kažem sada, zbog svega ovoga, da ne ponavljam i da ne ulazim u priču. Tako da je to jedna strašna metafora koju je rediteljka u scenariju nekako predvidela, možda, ne daj Bože, da tako bude. Galerija likova otuđenih i samoživih, ali i luckastih i dobrodušnih, biva suprotstavljena usamljenoj zgradi u kojoj žive, a koja kao i zajednica koju su zapustili počinje ubrzano da propada. A izgleda da je Seka uspela da se poistoveti sa svojim likom. Ima sličnosti, eto, u tom odnosu prema sinu. To je mene jako privuklo kad sam ja sam čak primetila te neke majke u životu, čak sam gledala neke, neću da pomenem, dokumentarno snimljene majku koja je majka teškog kriminalca i koja to tako prihvata pošto je takav život. Znači, majka uvek ostaje majka. To me jako privuklo i nekako me je inspirisalo i bilo mi je nekako provokativno da nešto uradim. Ja sam čak htela mnogo čvršće to da to, jer ona prihvata, vidite kakve ona ima scene, ona prihvata da i raduje se, kaže, eto vidite, baš mi na današnji dan izlazi iz zatvora, danas mi je slava i sve to, znači ne pominje ništa, ona ne plače na time i zna da će ponovo otići u zatvor, prosto je prihvatila svoga sina takav kakav. Nama ne preostaje ništa drugo nego da kupimo karte i odemo na premijeru.